Ključna početna ideja, kada smo bili u komunikaciji sa tobom, želeli smo da učestvujemo u stvaranju ovog dokumentarnog filma. I mi kao tim želimo uvek da podržimo stvari koje su kreativne i želimo da čujemo neke nove ideje. Ovde smo prošli kroz tri dana dosta inspirativnih intervjua i meni je bilo veoma interesantno da čujem zapravo srž ljudi koji stvaraju naše brendove i direktno njih da čujemo načina koje oni razmišljaju, kako vide njihove kampanje, jer na kraju krajeva mi kao produkcija te kampanje kasnije realizujemo u delu.